Pozdrav svima ljudi, ja sam Luka, evo nas u još jednom epizodu. U ovu epizodu igramo Minecraft. Preživljavanja. Ajmo da preživimo. Pa krenimo sa survive. I odmah da mi padaju da sam gladan. Nema veze. Znači, ovo je slično kao na ostrovu, samo sam se ja tu spavnuo. Tebe ću ja ubit. Ja ću tebe ubit! Ok, postavit ću, daj mi crafting table. Daj mi stick. Sad ja nemam dovoljno drva. Svinja. Sada postavimo ovo. Tu će negdje u podzemlje da nam bude kućica. Auć. Ne. Uzet ću tako. Hođa. 3 hita. Ovo 2. Pa bar imam nešto da ručam. A ljudi, da, kupio sam nove sluške, to je moj brat. Da. I konačno imam mikrofon. Tako da mogu da snimam. Sorry, nisam namjerno, nisam to od tebe. Umri. Eto vam. Ljudi, snimat ćemo čak i Bollywood Tover's Life i snimat ćemo što vi hoćete. Da. Pa okej. Ovo mi je svinja puno. Sad ćemo to da izživijemo sve, nije nam potrebno to, ali potrebna nam je hrana. 1, 2, 3. Ovo je trebalo 4, zato što je ovo 1.10, pa ovo koliko dodaram nije. Da, 1.10 je. Ako mi ne verujete, 1.12, evo. Dobro, i to ima i 1.9, tako da... Ja malo lagam. Tako da nema veze. Ne, trebalo je namo gdje je crafting table da nam bude. Nema veze. Napravit ću novi. Sad ovdje negdje, ovdje, savršeno mjesto za kuću. Sad ćemo to da prokopimo, a treba nam pickaxe. Znači crafting table neka stoji tu i sad ćemo da napravimo pickaxe jedan. Sad idemo da napravimo kameni pickaxe, ovaj možemo da bacimo. I ovdje sad ćemo da napravimo ovako, znači sad brže kopamo. Da to ste svi sigurno znali ko igra Minecraft. I treba će nam baklje. Pa napravit ćemo drveni ugalj. Da, pa znači kako se to pravi, ako neko ne zna kako, napravit ćete ovako furnace, šporet, to je pećnicu, nego ja kažem to šporet, furnace. Napravit ćete pećnicu i uzet ćete ovako, ispeći ćete drvo.
Zašto ovo ne radi? Sad ću da proverim na internet ja. Ok, ljudi, proverio sam i znate li šta treba? Znači, ne treba ovo, nego treba ovo. Da, sad ću ja da napravim puno. Baš puno. Tako da će trebati puno isto i da kopam drva. Da cepam drva, ali dobro, ovo ti je Minecraft. 2 puta 2 to je 4. Taman, znači 3 plus 3 to je 6, znači 3 ću da imam uglje samo, mada. Eto. Kao što vidite, drveni uglje, charcoal. Ovo možemo da pretvorimo u ovo. Sad mi tako da napravimo torčeve, znači 3 torče možemo. Ne 3, nego pogledajte koliko. 12. Pa dovoljno je. Malo čutim, malo mnogo čutim. Znači, bit će ovo mali prosto. Znači, ovo ovdje neće biti toliko visoko, samo ulica. Ok, sad sam stvarno mnogo čutala. Zaboravio sam da snimam. Ljudi, da napravimo kućicu i unutra da stavimo predmete i ljudi, to je to. Što je to gotov klip? Mislim, nećemo da napravimo kućicu, nego da iskopamo i da napravimo predmete unutra i to je to, ljudi. Ovdje ne mogu da nađem da napravim. A da, sad. Vidite koliko ja imam sreće. Kopaj to, kopaj. Imam stek i 13 cobblestone. Ti 13 cobblestone ćao. Sada smo samo 4. Ej ljudi, sada ćemo da dodamo. Dosta dodali smo baklje. Napolje nije mrak, to je dobro. Mogu da si napravim mač novi, ovaj ću da bacim. A sad samo još malo pa će da padne mrak. Nemam stikova. Ovamo ima i torče za spam. Treba da napravim vrata. To ću da požurim brže. Tri, malas. Nema veze. Evo ovako. Sad